U bečejsku teretanu i bodybuilding klub vežbači prolaze kroz dezo barijeru, nakon čega je obavezna dezinfekcija ruku. Treninzi u ovoj teretani se ne zakazuju, ali u njoj istovremeno može da vežba maksimalno 30 ljudi. Na ukupnoj sali, koja je sada na veličini od 300 kvadrata, mi imamo pravo da imamo istovremeno 30 vežbača. Šta to znači? 30 vežbača nesmetano može da vežba, što nas automatski stavlja u teretanu koja ispunjava sve uslove, provetreno, nova je oprema. Srabović objašnjava da je svaki vežbač dužan da u teretanu nosi po dva peškira, jedan za lice i telo, a drugi za sprave. Kada završi, ima dezinfekciono sredstvo koje sam koristi i to je to jedina novost koju znači, vežbači imaju kao obavezu, a sve ostalo mi sami po sebi svaki dan. Znači, nije kao nekada tri puta nedeljno, nego četiri, čak možda i do pet puta, ali tri do pet puta nedeljno mora da se dezinfikuje. Budući da će mnogi ovih dana krenuti da vežbaju kako bi se pripremili za letnju sezonu, savjet je da uz poštovanje propisanih mera počnu sa laganim treninzima kako bi izbegli povrede.